I ajde da probam ovaj novi mikrofon. Konačno sam nabavio i mikrofon za GoPro kameru. Znači sada je setup sljedeći: GoPro 11 Black Media Mod, GoPro Media Mod i zakačen DJI običan mikrofon. I baš me zanima sada kako će da se čuje. Nadam se da će ovo da mi poboljša, to jest da mi ubrza editovanje klipova, kako bi mogao bukvalno sa vožnje sve što sam snimio i ispričao uz minimalan voice over da editujem klipove i da ih odmah uploadujem. Nadam se da će da valja, nadam se da će biti dobro. Samo sam bukvalno, evo sad sam kupio mikrofon. Sad sam kupio mikrofon i bukvalno sam iz kutice na motoru sedeći otkačio, otpakovo i ubacio u kacigu. Samo sam ga čušno čisto da vidim da li će biti sve ok. Ako bude ok i ovaj klip će biti uploadovan i bit će ok. Nadam se. Tako da to je to. Možda još uvijek ne bi ni kupio mikrofon da me moj jedan stari drugar Zoki, ovim putem ga pozdravljam, nije bukvalno naterao: ajde kupi taj mikrofon više i tako to. Evo sad sam imao situaciju, upravo sam snimio, prošao je jedan čovjek na skuteru iz suprotnog pravca. Ja stvarno ne želim da delim motocikliste ili ti vozače na dva točka, na skuteraše, bajkere i ne znam ti ja tako to. Ali evo, sad sam imao situaciju što mi se uvek dešava kad god podignem ruku ili javim se vozačima skutera, ne dobijem povratno i pozdrav. Nije ni bitno, bitno da sam ja odradio svoje, ono što je do mene. Ja sam pozdravio čoveka iz srca, eto to, tako da na njemu je da li će da uzvrati ili ne. Evo guža. Sad ću da radim nešto što ne bi smeo, ali ajde. Pošto ćemo čekati taksistu, pa ćemo mi da odemo desno. Ovdje klizavo preko šina, preko ležećeg, polako. Ajmo dalje. Joj. Prelep dan. Nedelja, 9. mart, temperatura preko 20. Vrhunski, prelepo. Na Dorćolu sam, sada idem preko Brankovog mosta za Zemun, Galenika i Batajnica, kući. Moj drug Zoki planira da kupi za početak MP3, Piaggio, vidjet ćemo koju kubikažu ćemo da nađemo. I nadam se da neće biti jedan od onih ljudi koji voze te maxi skutere koji neće da pozdravi ili da uzvrati pozdrav svome sabratu na dva točka. Kako lep dan. Šteta što ne traje duže, sutra opet na posao. Ali dobro, bit će dana. Što volim ovako, jeste da je motorić 350 kubika, svega 20 konja, ali volim ovako kada se oduzme gaz, kada počne da pucketa i zauspuha. Nevjerovatno da ovako mali agregat i ovako slabašan motorić može da pucketa isto tako lepo. Oba, majko moja mila, kakve su ovo rupe. Užas, užas. Možda ipak za Beograd bolje kupiti neki adventure motor ili neki cross.
ili je ipak ovaj previše tvrd. Da, kad smo već kod toga, zaista jeste šta je ovo, Zontes neki. Jeste, Zontes. To se mom drugu Zokiju sviđa, ta mašinica. Da, već kad smo kod toga udobnosti i tako to, čisto par reči da kažem za ovaj Royal Enfield Meteor. Jeste, dosta je tvrd, iako je navodno, ajde da kažemo, neki cruiser, ali je zaista baš tvrd. Nije, mislim, to sada kao, iskreno kad sam probao Shotgun 650, tvrđije, nije, mi je Meteor 350 mi je udobniji. Tako da, ali je dosta je tvrd. Sada kada sam dolazio ovdje ka Dorćolu, neke neravnine sam imao malo na putu i kako se zove, ovako ove rupe i tako to, i opet mi se odvio desni retrovizor i spada ka dole. To je ono što kažu da je kod Royal Enfield, pa ajde i ne znam za ostale, ali znam za Meteor da pričaju da im je to boljka, da se odvijaju vici, tako da treba provjeravati s vremena na vreme na njemu sve što može da se desi, da popusti neki šavčić. Meni je iskreno popustio imbus koji drži osovinicu na prednjem točku, popustio mi se bukvalno kada sam kupio motor, nisam prešao ni 500 km prvi. Osjetio sam kada motam volan ovako, kada radim, kao da nešto preskače, tak, tak. I onda sam stao, drugi jedan Marko, on vozi by the way Afriku Twin, je gledao šta je i provalio je, video šta je. Stegnuli smo odmah to imbus ključem, ali sam za svaki slučaj odmah otišao do servisa da provere ljudi čisto da li sam ja to, ne znam na koliko njutna treba da se dotegne u ostalom. I došao tamo čovjek, proverio, dotego, sve ok, to je to, više nisam imao problema. Naravno od tada proveravam s vremena na vreme sve te vijke da vidim da li se slučajno nije neki od vibracija popustio. Opa, kako su ovo prepravili, drugi put bi ovdje otišao u pogrešnom pravcu. I pustimo pešake. Da. Znači, dešava se da se retrovizori da se otpuste. Tako da to treba s vremena na vreme malo da se dotegne. Taj vijak sam imao dole na toj osovinici prednjeg točka da se popustio, ali da se srediti. Tako da to je to što se toga tiče. Od nekih mana koje bi rekao još, eto već ako pričamo o tim nekim lošim stvarima o Meteoru 350, je to da evo sada trenutno toliko vibriraju retrovizori, vibracije ima znači da bukvalno se dešava da iza ne mogu da prepoznam koji je auto, samo vidim siluetu nekog auta, ali ne znam koji je. Ali dobro, bitno, vidi se da ima neko iza. Da li je Mercedes, da li je BMW, Audi ili Škoda, nije ni bitno, imamo automobil i treba paziti. To je što se tiče toga. Sljedeća stvar koju sam primijetio na njemu kao, ajde kažemo, jednu manu, to je da pokazivač nivoa goriva u rezervoaru znam malo da baguje. Šta se dešava? Dešava se da recimo, ajde da kažem, on ima 14 litara rezervoar, kapacitet rezervoara. Neka me potrošnja oko 3 litra. Znači mi imamo tu negde za nekih 450-460 km, recimo može se pređe sa punim, naravno to je na iskap da se isprazni.
Dešava se da recimo već upali rezervu na nekih 280 pređenih kilometara. Ja naravno znam, resetujem uvijek na svakom sipanju, resetujem B-trip i znam, to jest ajde vozim kako se zove, dok ne dođem do nekih 350 km pređenih, tada odem i sipam ponovno pun. Naravno, tada kada naspem stane svega nekih 10, nepunih 11 litara, ajde da kažem 11 litara. Šta to znači? To znači da mi je ostalo još 3 litra u rezervoaru i sa 3 litra sam mogao da pređem još 100 km. Ali eto, nekako ja nemam pojma, imam neki strah i ne želim da mi se ugasi, da ostane negdje bez goriva. Ja gorivo sipam na maksimalno 350 pređenih kilometara. Još jedna stvar koja mi je, eto, jedna kao zamjerkica, to je što kočnica, recimo, mislim da bi mogla da bude malo jača, nekako kao kada se stiska, kao da konstantno, kao da ima vazduha, eto, u sistemu. A to može da bude zato što ima obične ova creva za gorivo, creva za ulje kočiono. Mislim da bi to možda mogao da rešim kad istekne iz garancije, da ga zamenim, da stavim pancir na ona creva. Tako da mislim da ne bi mogla da se naduvaju, ajde da kažem, prilikom stiskanja kočnice, da bi s time mogao da rešim, da poboljšam, da budu malo bolje, da bude malo bolje kočenje. Ne znam šta bi još rekao zaista, da li ima još neke mane ili ne, ali jedna stvar je sigurno zagarantovana: ako vozite ovaj motorić, da ćete biti veoma srećni, da ćete uživati u slatkoj vožnji sa njim, da ćete imati osmeh na licu ispod kacige. Tako da zaista prelepo nešto, prelep osjećaj voziti se na njemu. Uživao sam prošle godine kada sam se vozio Dunavom, niz Dunav, tako reći, rumunskom stranom, i kada sam se vraćao našom stranom, Đerdapskom klisorom. Znači, to je toliko lep put i ovaj motor, znači baš onako jedna lepa kombinacija, baš sam onako bio srećan i jedva čekam ove godine da se organizujem pa da odem ponovo na istu tu turu, avanturu, ajde kažem. Eto, to je to, ukratko, samo sam hteo da iščekiram mikrofon i eto, malo da nešto ispričam utisci o motociklu za nepunih godinu dana. Evo, prešao sam sa njim 7340 km za 10 meseci, tako da zaista samo pozitivni utisci. Što se tiče potrošnje, to mi je drug Zoki, budući bajker, sugerisao da bi mogao da napomenem, da kažem. Trošnja zna da varira, znači sve zavisi gde se vozi, kako se vozi. Evo ovako, kada se normalno vozi, on stvarno na nekom magistralnom putu može da spusti potrošnju ispod 3 litra, znači na neki 2,8 litara, ajde kažemo, može da bude. Recimo, imao sam situaciju kada sam išao ovako kad vidim čoveka da divlja, a bez jakne, onako golih ruku, ne znam, nije mi baš sve jedno, nije ni bitno. Imao sam situaciju kada sam išao ka Novom Sadu jednom, starim putem sam išao i nazad, da mi je stvarno, nisam mogao da verujem da mi je toliko malo motor trošio, da je to nešto neverovatno. Znači, mislim po nekoj mojoj grube računici da je bilo oko 2,8, 2,9 litara da je trošio. Naravno, imao sam situacije kad idem na autoputu i kada ga držim na neki 110 km na sat do Leštana nazad, recimo, znam da mi potroši 3,2 litra. Ali ajde da kažemo prosek neka bude 3 litra, znači i te autoput i magistralni i grad i sve, tako da neka bude 3 litra da je prosječna potrošnja. Ja sam stvarno zadovoljan sa tim, zato što neverovatno, ja sam sa 16 litara prešao 600 km kada sam išao tu avanturu po Đerdapu, Đerdapskom klisorom i tako to. Stvarno, za male parice čovjek može da otputuje negdje, da uživa malo, samo da ga vreme naravno posluši.
Da, jedna stvar koja mi je malo, ajde kažem, još uvijek diskutabilna, nisam ja neki iskusan vozač, pa i niti se usuđujem nešto pretjerano da oborim motor. Mislim, nije ovaj motor ni za neko obaranje, nije to taj tip motora, ali kao da nisam siguran u ove Seat, njegove fabričke gume koje dolaze. Nekako mi ne odaju neko pouzdanje da bi mogao da oborim motor malo više i da uđe malo brže u krivinu. I hvala Bogu da je tako, zato što imam, ajde da kažemo, taj strah i onda niti se izlažem nekom riziku, nekom pretjerano brzim krivinama ili ulasku u neke krivine i tako to. Ljudi, ovo nemojte da radite sada što sam ja uradio. Nikako to da izbacim, nažalost. Evo, brat se javi, da imam da li će skuteraš, hoće, bravo, care, svaka ti čast. Oba, joj, majko moje, ove rupe, katastrofa. Ne znam da li će se na ovom mikrofonu čuti motor uopšte. Kako će se čuti. Aj, probat ćemo sada. Javit ćemo se onom kolegi bajkeru iz suprotnog pravca, pa ćemo posle malo da damo po gasu, da vidimo kako se čuje. Ono je skuter. Dobro je. Prelep dan za vožnju. Šteta što nisam danas ugrabio malo vremena pa da odem na Frušku goru, da se provozam. Volim Frušku goru, volim taj deo tamo, taj potez. Nisam snimao duže vreme i mrzalo me iskreno da snimam, niti imam mikrofon. Mislim, nemam mikrofon, nemam adekvatno nešto, mrzi me da radim voice over u kući posle da snimam, tu mi deca skaču oko mene, nemam mir baš tako. I onda mi je glupo da u klipovima koje snimam da u pozadini se čuje još neko ili ne znam ja, neka druga komunikacija nekih drugih osoba. Također sam naišao na još jedan problem sa GoPro 11 kamerom. Kada snimam u 2.7K imam problem što moj računar koji imam procesor i7 četvrte generacije i kod njega nemam mogućnost, procesor ne podržava, kako se zove, taj X265 kodek, nego 264, i onda imam tu problem što moram da prvo to prebacim sa 265 na 264 da bi mogao da radim editovanje i tako. I onda sa sreće, evo, provalio sam, imamo jedan laptop koji sam gamerski neki, koji sam kupio polovan deci za školu da imaju, i on ima neki Ryzen 5 procesor i na njemu ladno mogu da radim. Instalirao sam tamo Adobe Premiere Pro i probat ću sada da editujem tamo, da ne moram da se zezam, da ne bi gubio vreme, tako da prebacim iz 265 u 264, pa onda da editujem i tako to. Tako da mislim da ću sada konačno uspeti da budem redovniji sa klipovima i tako to. A evo, dolazi lepo vreme. Biće malo i vožnjica i putovanja i testova nekih novih motora. Biće gostovanja nekih, imam plan za neka 2 serijala na mom kanalu koje bi teo da napravim. Tako da nadam se da će Bog da to se bude kako treba i da bude po planu. Ovaj semafor dugo drži ovde. Ovo je most ka Zrenjaninu, ovo iz Zemuna preko Dunava koji spaja tamo ka Pančevu, taj pravac, i tu je stvarno
uvek malo duže čekanje. Ovdje je kamerica. Nadam se da će dobro da se čuje zvuk, zato što meni ova kaciga pravi dosta onako šum i bučna je kaciga, to hoću da kažem, malo kao duva kroz nju i tako to. Šta je stvar? Stvar je što je to AGV, mislim da jeste KVS, ja zaboravio sam kako se zove, AGV, napisat ću negde tu koja je meni kaciga jako draga iz više razloga. Prvo što je kopija, ajde da kažemo, kacige koje je Valentino Rossi AGV nosio 2008. godine ili 2009. sad ne mogu, sad sam si ja zbunio, replika te kacige u pitanju. To je jedna stvar, a druga stvar, pošto sam nekada vozio karting, vozio sam neku evropsku endurance seriju, pa sam se trkao sa nekim vozačima iz MotoGP-a i iz Formule 1, pa imam njihove autograme na istoj, tako da, evo, MP3 za mog brata Zokija. Tako da mi je zato draga kaciga i vidjet ću, ako je bude menjao, onda ću nju na policu lepo da ostavim sa potpisima. Da, potpisali su mi se Vitantonio Liuzzi, nekadašnji vozač Formule 1, kao i Lukas Pešek, nekadašnji vozač MotoGP-u. Vitantonio Liuzzi, mislim, oboje su zvezde najvećih serija u svom sportu, najpopularnijih serija i najjačih kategorija u svom sportu. Evo, sad mi se odvio retrovizor. Evo, sad sam ga vratio. I mogu vam reći da je Vitantonio Liuzzi ipak onako zvezda i ne može sa njim normalno baš ono da stane čovjek da malo popriča, da nešto malo proćaskati i tako to. Dok Lukas Pešek, sa Lukas Pešekom sam sedeo kao evo sada da se upoznam sa nekim čovjekom i da sednemo, da se pogodimo u nekim istim stvarima, kao što je to taj sport što sam vozio nije isti, ali je sličan, on je na 2 točka, a ja sam vozio na 4 točka. Gde smo baš lepo onako se ispričali. Naravno da sam ga pitao, eto, video i on kaciga je Valentino Rossija. Malo smo pričali, malo je pričao i on o njemu i tako to. Veliki profesionalac, to ću jedino da prenesem šta je rekao za Rossija. Jako harizmatična ličnost, eto to. I zato su mi, kažem, draga mi je ova kaciga i volio bi da kupim neku koja nije ovako napadna, da kupim neku normalnu kacigu koja bi više odgovarala stilu samog motora. Ali o tom potom. Jedno po jedno. Evo ga MP3, pustit ćemo ga namjerno da nas obiđe, da bi snimili bratu Zokiju. Evo ti ga. Da ne znam koji je agregat u ovome ispred, ali lepo ide to. Mislim da je njemu udobnije nego meni na ovome. Joj, kako lep dan za vožnju. Uživancija. Ohohoj. Dobro je, kamera se još nije ugasila. Baterija mi je tu na izdisaju. Ali radi. Primetio sam da mi ova GoPro 11 mnogo brže se prazni kada je ugašena nego recimo GoPro 6. GoPro 6 kući imam koja stoji, napunio sam je, ne znam, tipa ono u novembru mesecu, ja mislim, ili tako nešto. Eno je, sad kad bi upalio, mislim da je na 70% baterija, tako da ova kada je ugašena, i ako je na 100%, mislim da posle 2 nedelje da je na 0, ono, da se isprazni.
našem bratu da se javimo. To je to, ljudi, neću da dužim više ovaj klip, nadam se da ću da iseckam ovo i da ga spakujem u neku kratku, u neki kraći video, da ne dužim bez veze. I to je to. Nadam se da ćemo sada malo češće da se družimo. Svako dobro, ljudi, pa se vidimo.